podržali u epizodu Stricken Barrows. Sad ćemo jedan. Ljudi su nas mogli da što im imamo smrti u porodici, ali to je sada i nebitno. Sada ćemo vidjeti Endel, sada ćemo igrati Tiger. Niste znali, Eye of the Tiger je moj brat. On ima kanal pod imenom i njegov drugar Jaran. I Jaran i Eye of the Tiger snimaju za taj kanal. Veliki pozdrav za Mateju i Nikolu. Sada ćemo pokušati da ga udarimo, pošto ovo je samo trening. U sljedećem klipu ćemo nameštati da ja ću da nameštamo oružje nekada imamo. Evo kao što možete da vidite, moj gore rekord u kilu je 15. Da je super, ja pokušavam da oborim rekord. U ovom klipu bar ćemo pokušati da dođemo do 16. Ako ne, ovaj klip ako vam se svidio, ostavite like, share i subscribe. Evo ga. Moramo stići bar do 16 kila, kao što sam rekao. Inače, kada nas ubiju, piše koliko smo ubili čoveka. Inače, ovo su neke čičagliše, nisu ljudi. Evo, stigao sam do 11. Kada igrate tako, evo, 11 kila. Kao što sam rekao, kada stignete do neke Ninja, Spider-Man i ovo šta su već, oni će biti crni i ćete znati oni imaju 11 kila. Ali mi za ovo moramo stići 16. Engleski kilo. Evo. Inače, ili postavljam neki komentar. Inače, ja sam ovu igricu skinuo nije preko Google Play prodavnice, skinuo sam je preko Play Store i ako želite da napravim klip kako skinuti Stricken Wars, evo 8 kila, obavezno bacite like da me nismo uspjeli za epizodu da odradimo ono što sam htjela, ali moramo to uspjeti. Kako što sam stigao do 15 kila, moramo uspjeti. Evo. Inače ću predložiti mi u komentarima da radim neke challenge, ako vi želite, šta vi želite da radim u narednim klipovima, i da bacite subscribe na ovaj video. Ja ne znam šta bih žela da radim. Nisam ni provjerao koliko imam subscribera, valjda imam 5-6, zato što sam ja početnik. Evo, ne. Ako želite GTA 5 da BMX challenge, to sam rekao za 20 klipa na kanalu. To sam rekao, to će biti specijal. I valjda sam ubio 10. Ne. 7. Moram uspjeti da uradim ovo i facecam sam za 1000 subscribera da se dobije, ja mislim, ona zlatna ploča za YouTube za 100.000 ili za 1000 subscribera, ne znam za koliko, za 100.000. Ako novom klipu da
7 ili 8 minuta. Vidjet ćemo. Inače, samo da vam kažem za 1000 subscribera kada stavim facecam, to će biti dok snimam, dok cijel moj život, dok ja to snimam, zato što ne želim u jednom klipu s facecam, drugom ne facecam. To ja još mrzim kod nekih youtubera. Ne, u jednom klipu facecam, u drugom nije facecam, to me baš nervira. Gledala sam to koliko puta. Nemojte sad da mislite vi ako ste tako radite, nemojte mislite da sam rekao nešto pogrešno. Kad samo kažem za ove youtubere koje sam gledao, ne kažem da je za vas. Ali ja vam predlažem kad ne treba snimati, ako želite facecam, odlučite se. Ja sam samo tako, čim sam snimao prvi klip, ja nisam znao da li stavim facecam ili ne. Odlučio sam da ne stavim, pošto igrica izgleda puno bolje bez facecama, vidite cijelu igricu. Još ova partija, to će biti to. Još se potrudite, evo 6 kila, kao 6 minuta. Izgledam ove reklame. Još imam 6 minuta. Još jedno i to je to. I sve ću rekao igram protiv Eye of the Sun. Neće biti sutra zato što nije trebalo odakle se ima. Inače, predlažite mi na prošlu. Ako želite nađe Petar Gamer 10 stavljeno, to će vam biti protiv videa. Da postavite. Da ću gledati ovaj video pa stavite neke. Neću da izgledati u ekrane. Sve. Ne znam. Ako